Dobro jutro drugari, dobrodošli nazad na naš kanal Tina i Aleksi. Evo ja i Aleksi smo se sada uputile gde sad idemo? I šta ćemo tamo da kupimo? Evo ja i Aleksi idemo malo da istražimo kakve su sad cene i kakva je jesena kolekcija. Kao što sam spomenula da smo bili u Pepku, imaju ovde sad Pepku i Sinsei, pa ćemo sad da vidimo šta ima i kakve su sada cene i ujedno idemo u neki mini shopping. I kao što sam već rekla, znači došli smo sad u Ada Mall da vidimo šta ovde ima od jesenih stvari i jesene kolekcije i kako su i ovde cene. Evo nas sad trenutno u Pepku. Pa to je za tebe, ljubavi. Ovdje mi se čini kao da ima malo bolji izbor nego tamo gdje smo bili pre neki dan. Hoćeš da ti kupim ovu Hello Kitty majičicu? Evo ti ovu Hello Kitty majičicu za devojčice 350 dinara. Evo. Što možete da vidite. Pa ne znam da kupam. Ove neke helanke su isto 350, haljinice za devojčice su 700. Imate baš razne, možete pogledati i za manju i za veće devojčice. Evo sad ćemo da imamo helanke sa neke 550 dinara, Stitch Box koji je tad tako popularan je 700. Evo neki kapotići su 900, ovdje baš ima izbora kako za malu decu, tako i za veću. Vodimo vas sa nama, ajde, da vidimo što još ima. Evo, Aleksija se uhvatila ovdje za gumice i šnalice. Velika deca, velika čuda prave i nemaju strpljenja više da se šopinguje. Vau, želiš li to možda? Da. Ajde. Može na žal. Kako to može? Želi, može na žal. Evo gumice za kotiće posle. Možem nešto. Mama, nemoj time. Hoću ja nešto. Ima rajtići za kosu. Ima baš slatke štramplice za malu decu, koje možete kao da ih iznesete iz porodilišta, one sa 1000 dinara. Pa mali bodići, torbice za devojčice. To želiš? Ajde. Evo sad smo izašle iz Pepka i nastavljamo dalje u hotel. Idemo do Sinsei. Evo da vidite kako izgleda Ada Mall. Da, ići ćemo ali kasnije. Joj, kad deca vide igraonicu ili tako nešto više drugo ništa ne znam. Već na početku rekla da ćemo da idemo u Sinsei, ali nekako dođemo da nije, ali Aleksi je sve bilo preče. Evo sad konačno ulazimo na Sinsei i sad ćemo da vidimo kako ovdje stoje stvari što se tiče nekih cena. Evo tipa za devojčice haljenica, Stitch koji je sad popularan na tipa 900 dinara, Stitch Books isto 900, haljenica neke, moguće krupe 500 dinara, isto haljenica po 450 dinara. Znači ovo je izgledano neke kolekcije koje ostale i prošle godine, pa su ga ne izbacili. Evo Texas jaknica, 1300. Evo, kao neki doksići i haljinice, 700 dinara. Mi smo sad došli pod određeno neku stvar da želimo da kupimo neke helenice, neke boks. Sve malo. Pa evo sad ćemo se potruditi i pronaći. Jer smo sad mi baš onako nazvanom broju, znači 3, 4 ili 4, 5 zavisnosti od veličine i od kalupa. Ali evo sad ćemo pokušati mi to da pronaćemo. Evo neka baš cool suknjica za devojčice, tipa 900 dinara. Majice veće krupa su po 500 dinara. To ćemo vidjeti.
i ostalo naravno. Oni mi ovako upakovane po 3 majice se dobiju za 1000 dinara, što isto nije loše, tako uparite ih jelanke po 3 para i dobili ste bukvalno kompletića gdje se mogu da menjaju. Neke pantalonice za devojčice su 900 dinara. Trenerčice za neku manju devojčicu 500 dinara. Nije bio broj, sada kupila bi ti mama te mnogo lepa haljina. Evo za dečake isto da pogledamo da usići 1500 dinara. Evo neki kompleti za dečake i za devojčicu 1500 dinara. Pidžamice 1000 dinara. Sad ćemo da pogledamo dalje. Moja se Aleksija baš trenutno sad iskreno već je nadvozila i smorila, tako da ćemo sad malo da požurimo. Samo čisto da pokažemo i da mi ponuđemo zašto smo došli. Ovaj duks ne pišemo cenu, ali kapiram da je negdje po 1000 dinara. Evo ove kao piši briši majice što sva deca sad vole. Što ne piše veličina, ona je 450 dinara. Evo tipa moja Aleksija voli bronze, sad ćemo da im pokažemo da će se majica svideti. Da ih pronaćemo. Hoćeš ovo da ti kupi majica Frozen? Eto, znala si. Trenutno devojčice vole ili Stitcha Frozen, Hello Kitty, jednoroge, to je sad nešto što devojčice nose. Eto, mi smo izabrali sad ovu majicu, ona je 450 dinara. Idemo dalje. I želela, koji oblik? Šuše. Ajde. Nađemo sada crsulince. Evo ga. Sad ovako čekamo da nam on ovdje na ekranu pokaže verovatno 100% i onda kreće da se pravi. Evo ovako. Vidi? Šta sad radi? Vidi? Wow. Šta radi on, Aleksija? Ide mnogo pravi. Aleksija počinja bude nestrpljiva. Kao i svako dete. I evo ga. Sad ćeš ovdje da je preuzmeš, vidi. Otvorio se prozorčić. Ja, vidi. Vidi, Mile, čekaj. I stvarno smo dobili oblik srculenceta, jer ti se sviđa? Da. Jesi srećna? Hoćeš da kažeš svoj drugarima da ti ostavi jedan lajkić Sabić? Nema vremena, Aleksija. Evo sad kupujemo šetone, kupi šeton. Jedan šeton vam je 150 dinara. Ajde, ti se pobaci drugi. Ajde. Da, vidim. Otvrti uplatu, kupim. Evo ga, sad će. Izbacilo ti. Bravo. Gdje ćemo sada? Ajde ima koga treba tu šetona za to. Ovo je nešto, ne znam šta ljudi. Valjda da budeš svemirac. Ne znam šta je. Kako sad ne znam. Sad ćemo da vidimo kad nam budu reklo debate i seke šta treba da radimo. Aleksija želi da ide tu. Wow! Kao trampolina je to deco, kao imate utisak kao da ste u raketi za polazak. Evo kao ispadaju ovdje kao neke loptice, to je pojenta, kao dobro, one skaču, kao i to se
snimila kraj videa što se tiče Ada Mola, Cena i Sinseja. Što se tiče Sinseja, iskreno ništa specijalno nemaju što se tiče jesenje kolekcije, jer kako i oni sami kažu, to će tek sad stići od oktobra meseca. Za djecu imate malo veći izbor, a to u Pepku, bar ovde u Ada Molu ima malo veći izbor, ali to je tipa za uzrast od godinu dana do nekih 2 godine. Nekoga zanimaju za devojčice i za dečake jakne zimske, to još uvek niko nije dobio u radnjama, jer kao što kažem, rasprodaja onoga što je bilo od prošle godine i rasprodaja letnje garderobe. Hvala vam što ste nas pratili i gledali, velika nam je čast i zadovoljstvo, znači nam svaka vaša podrška. Ako vam se sviđa ovaj video, ostavite lajkić i subscribe-ić. Ljubimo vas, Tina i Leksi. Tina and Lexi.